Ja sam Aleksandra Popović, ja sam šesti razred iz osnovne škole Olga Milošević. Danas ćemo intervjuisati Mihajlović Nastasiju, koja niže brojne uspehe iz karate. Koliko dana je trajalo takmičenje? Trajalo je jedan dan jer je bilo obično takmičenje i tu sam uzela 3 srebrne medalje. Si zadovoljna svojim uspehom? Ja sam, ali uvek može bolje. Da li ćeš se takmičiti sledeće godine? Naravno, uvek. Neću prestati da se bavim karatom i ići ću na sva moguća takmičenja. U kom poslednjem takmičenju si bila? To je Noć šampiona u Mladenovcu. U poslednje vreme sam bila na takmičenju u Novom Sadu, to je bilo balkansko školsko takmičenje i tu sam bila druga i ostvarila sam taj uspeh za školu i onda je ovo bilo poslednje takmičenje Noć šampiona u Mladenovcu. Tu sam uzela 3 srebrne medalje, a moje najuspešnije takmičenje je bilo prošle godine balkansko prvenstvo u Turskoj. Zdravo, Pet. Zdravo. Koliko si medalja osvojila? 3. Bravo. Koje si mesto bila na takmičenju? Prvo i drugo. Da li si zadovoljna svojim uspehom? Da. Koliko dugo se baviš ovim sportom i da li su treninzi naporni? Pa, bavim se 4 godine i treninzi su ponekad naporni. Od kad se rodila ljubav prema karate? Od kad sam počela. Nadamo se da će naši učenici dalje postizati velike uspehe. Za školski sport Srbije, Najdana Đokić. Za školski sport Srbije, Aleksandra Popović.